Сайбер шта? Сайбер активизм. Прича вам сайбер пензионер. Dobrodošli na lekciju o novom talasu interneta. Ja sam Dušan Poček, glumac u penziji. Dakle, ja nisam Jezimir Uskoković iz Boljeg života, Ilija Pandurović iz Srećnih ljudi, Zečević iz Porodičnog blaga, direktor škole, prolaznik jedan, prolaznik dva. Ja sam Duško Poček. Ja ću vam pričati o tome šta sve danas možemo sa internetom, jer ako može jedan beogradski penzioner, možete i vi. Tačnije, pričat ću vam o društvenim mrežama Facebook, Twitter, ali i o tako dalje. Zašto? Zato što nam društvene mreže omogućavaju da i mi građani učestvujemo u tome šta se oko nas dešava, a ne samo političari i ima sličnih koji imaju moć. Sada svi imamo moć da menjamo svet nabolje. Evo, na primjer, ja. Ja sam član jednog kluba na internetu, klub ljubitelja pozorišta. Tako se zove i meni od njih svake nedelje stižu na mail obaveštenja gde se dešava neka premijera, koje predstave imaju popust. E, sad, kad bi ja teo da budem kao klub ljubitelja pozorišta, na primjer, da imam klub ljubitelja šaha i želim isto tako da pozivam ljude na turnire u amaterskom šahu i slično, ja bih koristio MailChimp. To je program na internetu koji mi omogućava da brzo i lako neki svoj sadržaj koji hoću da uputim ljudima na njihove mailove i te mail adrese spakujem i da sve to pošaljem. Zgodna stvar. Saznajte više o ovoj sjajnoj aplikaciji na mailchimp.com. Ako vam je nešto ostalo nejasno ili želite još da pričate o ovome, ili želite na partiju žaka, pitajte mene ili fine ljude iz Dokukina koji su mene sve ovo naučili.